Nadam se da ste dobro. Pre upotrebe protrljati, molim vas zapratite me na YouTube DTCS, na Twitchu TASEVDM. Preporučite me svima ako vam treba trener šaha, pripremu za partiju. Ja se izvinjam. Sledi čoš ekipi i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasevdm@hotmail.com. Naravno, pre upotrebe protrljati više puta, pre podne, popodne, ujutri, uveče. Sada ćemo igrati na chess.com meč Srbija protiv Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom pozdrav za sve moje drugare iz Srbije, iz Bosne, iz Kanade, odavde, odande, za sve ljude poput mene, za one koji idu iz treće smene. Naravno, imam mnogo drugara, drugarica u Bosni, ovim putem ih pozdravljamo. Takođe bih želeo da pozdravim našeg dobrog drugara Lepomira, Lepomire, svako dobro ti želim. Ej, zemljače, za volanom, samo teroj desnom stranom, ne prelazi na levu i samo za tebe. Samo za našeg drugara Lepomira, pozdrav, da gleda si druže, samo desnom stranom. Molim vas takođe zapratite naše drugare Chess, Dojene Crte Lions na Twitchu, Scared Lion 94 na Twitchu, Jako Neon na Twitchu, Mysterious Crusher na Twitchu i Laufer na YouTube. Ovim prilikom pozdrav za sve naše drugare. Molim vas, uđite, dođite na chess.com u što većem broju da pomognemo Srbiji protiv Bosne i Hercegovine. Igra se na minut plus jedna sekunda, dve partije, na 5 plus 2, dve partije, i na 10 plus 2, dve partije. Kako se zove, po dve partije, znači želim da zamolim u što većem broju da dođete, da pomognemo maksimalno Srbiji protiv Bosne, ako nije problem, znači javni poziv. Znači za sada nas, da kažemo, ima više prijava iz Srbije, nadam se da će biti dobar, uvek pošten meč, naravno, hvala Bogu, i tako dalje, i tako dalje. Ima baš dosta više prijavljenih ljudi iz Srbije, koliko ja vidim trenutno ovde. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bar 20 ljudi. Jedan živo zemljače, gde si jedan Dubrovčanin? Dobro večer, druže moj, dobro došao na stream. Poštovanje, kako si, što radiš? Deki, gde si, što radiš? Nema te da se vratiš. Gde si, kraje, kala, sala, dola i ostali? Sunce ti poljubim, a u sunce ti poljubim. Kako ste dobri, moji drugari, prijatelji, poznanici, jeste dobro? Nadam se da ste dobro. Drži, prži, gore, dole, levo, desno. Mene leđa ne bole, nosi me, vodi me. Ne pitam kuda, čekaj da se javim samo. Samo da se javim, samo da se javim. Nemoj poslije da bude, nisam se javio, i tako dalje, i tako dalje. Nemoj poslije da se priča. Jesi li su porije zemljače, evo borinice sad, jel večeras jedemo burek sa sirom? Jedemo, gospodine, jedemo šta god. A ukoliko se nismo videli, sunce ti poljubim, pa nemojte. Imao sam problem, malo sam bio bolestan. Držalo me jedno 7-8 dana. Da, gricko i micko, drži, prži, gore, dole, levo, desno. Usio se stream, 1000 ljudi na streamu. Dobro večer svima. Koliko god vas ima, molim vas zapratite me na YouTube DTCS, na Twitchu TASEVDM. Molim vas, ako treba trenam šaha, preporučite me svima od 7 do 107 da sarađujemo, da radimo, da se družimo, da napravimo saradnju gore, dole, ali samo pre podne. Branislav 021, vratio se jači nego ikad, naravno, jači nego ikad, brate. Gde si, Princess Desire? Dobroveče, popodne, pre podne, kako si, šta radiš, šta ima novo? Sad smo jači nego ikad, brate, da. Kompleks, lik me zapratio, hvala ti puno druže na svemu. Kako se zove, molim vas, zapratite me na YouTube DTCS, podelite svima da su više ljudi, dođi na moj kanal, vidi, čuje i tako bliže, širi dalje. Naravno, pozdrav za sve ljude poput mene, za one koji idu iz treće smene. Da, ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Znači, da, ti si žena ta. I onda čik, pogodi šta mi treba, šta mi godi. Čik, pogodi šta mi treba, šta mi godi. Nosi me, vodi me, ajde, kokice, navali narode, navali narode. Branislav, subscriber at tier 2, thank you very much.
Svako dobro ti želim, druže. Hvala ti do neba na subscribe-u. Do neba ti hvala, Branislav 021. Pozdrav, deke majstore. Desi Veljković, CD. I domaćine, dobro večer domaćine. Pozdrav, kako si, što radiš? Deki, nosiš mi masku dok igraš. Igram, zemljače, igram. Vidiš da kokam kokice. Kokice, kokice, kokice. Navoli narode, navoli narode. Live stream, naravno, Tasev D. Dobro došli na moj stream, poštovanje. Koliko god vas ima, hiljade gore, dole ljudi. Naravno, molim ja, ja bi vas zamolio jadni poziv da, evo i Princezi Zari je napravio Discord i evo i Deke Discord server, ako hoćete uđite. Hvala puno Princezi Zari, do nema, hvala. Idemo, navalio narode, navalio narode. Kjesi, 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 navalim te za stare. Molim vas jadni poziv da u što većem broju uđete u Srbija na čest.com, čest.com za početak, posle toga uđite u Srbija tim, da pomognemo Srbija timu protiv Bosne, protiv ovih, protiv onih i tako dalje. Optimal Play Twitch, gde si majstore? Dobro večer drugari, poštovanje svima, koliko god vas ima. Hoće li biti? Da, da, da. Fale 43, pozdrav, pozdrav za sve ljude. Deki, kupio sam kojice, ne mogu stalno napraviš zazubice. Dobro, izvini, izvini, izvini. Ja se izvinjavam, mnogo se izvinjavam. U Novom Sadu, u Novom Sadu, dimba, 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 a srce samo ovako, dimba, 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 ostavi kraj mene. Gospodine Optimal Play Twitch, ja nisam majster, ja sam običan čovjek koji voli šah i tako dalje, i tako dalje, nemojte mi zameriti, to što ja šalim, zezam. Da, pozdrav druže, pozdrav za sve ljude, a uvrate koliko ljudi, sunce ti poljubim. Kod nas je, maskiram te dovoljno. Fale igrači, 40 je minimum. Domaćine, šta se dešava? Će li biti ovdje meča? Neće da bude, šta se dešava? Daj tamo reci, izvini deki, za mene si doktor. Ne gospodine, nemojte vi meni zameriti, ovako vas molim sve. Ja sam samo običan čovjek koji voli šah. Samo sam to, za početak. A posle toga, doktor za neke stvari. Naravno, kad uhvatim to puca, to ste vidjeli iz skoro 1000 klipova, možete da vidite šta se igra, kad se igra. Drži, prži, gore, dole, levo, desno, samo, ne nosi me, vodi me, preko Ibarske. Znači, no gde mi je domaćin, gde su svi ti ljudi, sunce ti, domaćinsko polje, pa nemojte, ja se izvinjavam, pa nemojte, mora da se čuje, da zagrmi ceo stadion, kad kažem, pa nemojte, i onda, prepodne, popodne. Da, ja igrat će oni, da, da li je moguće, da li, da za mene, ne, imajući igrača, jedno nisam imao igrača, mu zamisliš to, gde si Anton, dobroveče, poštovanje, kako si, što radiš, dobro došli na stream, šta se dešava, šta ima novo, drži, prži, gore, dole, mene leđane bole, bit će večeras i nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, a starte samo ovako, dimba, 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 znači samo za našeg dobrog drugara Lepomira, gdje god se nalazi, čovjek je donirao mnogo novca, mnogo svega. Ej, zemljače za volanom, samo tebe i desnom stranom. Svako dobro ti želi, deke zrca. Svako dobro, druže, samo desnom stranom. Znači moramo da pozdravimo čovjeka. Ipak je, kad počinjemo, za minut i 59 sekundi. Prije je prvo za bule, pa tek onda prelazimo sve dalje. Znači ponavljam, udođite na chess.com, uđite u Srbije tim u što većem broju. Gde si deki, da li kasnim? Ne kasnim, zemljače, pa malo si stigao da platiš pivo. Gde si Nikola ST, dobro večer druže, dobro došao na stream. Nime te da se vratiš, gde da kasniš, kod mene uvijek dolaziš na pravo vreme. To zapamtite, to niko ne može zakasniti kod mene, hvala Bogu. Drži, prži, gore, dole, da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. I onda kaže, pozdravi je, pozdravi. Volim je ko pre, eh da mogu odveti je u pozorište, da i kupim kokice. Ali ima tamo u pozorištu kokice, ili to u bioskopu? Da, vodit ću mi ih u bioskop. Jedna molba, drugari, nemojte mi prilikom igranja za Srbija tim ili ovako šaputati poteze, da kažem ideje, planove, nemojte mi zameriti, jer mogu da me banuju i tako dalje i tako dalje. Znači gledajte, uživajte u šahu, ali gde si lepi, kako si, što radiš, evo dobroveče, nemojte mi šaputati poteze, ovako vas molim, jer mogu da me banuju ni za šta, kako se zove, drži, prži, gore, dole i tako bliže, šire, dalje,
Znači, ponavljam, nemojte mi zameriti, bez šaputanja G5 oći škafu poteza i tako dalje i tako dalje. Nemojte čovjeku pisati potez ideje, je li jasno? Da, to. Jel ima, mislim, umjesto tebe da briši te komentare. Ko zna gdje su moji administratori, to zaspalo, sunce ti. Gdje da dobijem titulu bana, ne prilično srbima više. Nemojte, gospodine, na mom. Znači, svi, svako je dobro došlo mojih kanal. Idemo! Jaj, 10, 11, 12, drži, prži. Čekaj, stani polako, polako. Ajmo, sretno svima ljudi, welcome to Srbija. Još 3 sekunde. Jaj, čekaj, stani da upalim. Dobro večer, mali Vuk. Gdje si zemljače? Kevin, welcome to stream, sir, da napravimo neku saradnju. D4SKKČF6, good game, sir, welcome to stream, sir. Da vidimo što čovjek igra, kako igra. Dobro, kraljeva indika, drži, prži. Možda tamo, možda ovamo. I sad B5 u tikvu. Možda A6 B5 u tikvu, ako mi čovjek dozvoli. Naravno mi to zemljak, moj dobar drugar neće dozvoliti pre podne, popodne. Ali, vodit ću te na more sa B5. B5 definitivno u tikvu. Gricko i micko. Šta radi ovaj čovjek? Gdje? Ma tako je, prijatelju, time se jede. LD7 je visići tu u nekim pozicijama, što kaže naš narod. Sad već visi na B5. Ozbiljno visi na B5. Pazi. Pazi, pazi, pazi šta radiš. Gricko i micko. Još jedan gricko i micko. Šuh ti je. Visi skakač D3. Pretim to B2 skakač F3. To B2 dama B2 skakač F3. Jaj, dimba, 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 nosi me, vodi me, ne pitam kuda, ne, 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 de, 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 de. Vidim, gdje ćeš, prijatelj moj, da staneš. Je, sunce ti poljubim, šta je ovo od ranog jutra? Drži, prži, skakaš D3, možda, u nekim varijantama. Sviđa mi se skakaš D3. Možda i dama B6 mi se sviđa također, uvodim figuru u igru. Dobro, gricko i micko, i F6. Moram da pojedem. I dobro. Vrati se, ne odvrati. Mami, tati, da se vrati. Znači, bit će ovdje tvrdo, koliko ja vidim. Ovdje će da grmi cela tabla, sunce ti poljubim, Dejan iz Novog Sada. Moram malo da, da naš onem, da zamutim vodu prepodne, popodne. Kako da zamutim vodu ovdje? Dobro, tu ću, prijatelji, da pojedem. Jedan skakač G6, grčit će Milenka prepodne. Dobro, preti dame G5. Dobro, šah i dama E3, drži vodu da ne ti. I dama E3, nema dama G5. To smo se složili. Nemaš, prijatelj moj, dama G5. Dobro, nemam i dama H6. Ali imam dama D2, imam. Imam dama D2, prijatelju. Dobro, e sad, D. Tako je kakav D3, pretim skakav će F2 mat. Preti, da poletim. Čekaj bre, gdje stati? Gdje stati, a ne pogrešiti? Dobro, drži vodu. Preti mat. Dobro, i sad je remi. I sad je remi na kraju. I remizira mi čovjek na kraju. Jaj, Dejane, sunce ti poljubim, remizira mi čovjek na kraju. Remi. Bravo, good game. Au, brate, good game. Totalno dobijenu poziciju sa figurom više sam remizirao. Dobro, good game. Totalno dobijenu poziciju. Dobro, francuskinja, dobro je, good game, sir, good game. Dobro, pojedem, skakač tamo, drži vamo. Dobro, A3, LC3, BC3, dobro. Dobro, hoćeš tu, H3, dobro, drži vodu ti. Čekaj, ne, hoću LD3, sviđa mi se LD3. Hoću malo arkad, i na LD3 dama D3. Sviđa mi se pozicija. Dobro, top je 1, drži vodu. Nimo se će čovjek digrati. Dobro, skakač E2, drži vodu, s idejem C3 možda. Naravno, C3, skakač G3, drži vodu. Dobro, skakač G3 smo se složili. Ovaj je slab, dobro, imaš pravo. Čekaj bre, tu je ovo, drži vodu tamo, drži vodu vamo. Vrati se, Neno, vrati! Dobro, čekaj da te napadnem, taj lovac ti je slab tu, prijatelju. Prijatelju, taj lovac ti je slab tu. U nekim pozicijama taj lovac bi trebalo da bude slab. Vrati se, Neno, vrati, čak i stani polako. Malo sam u problemu ovdje, priznajem. Malo. Možda malo više. Slabi sam ovdje. Dobro, čak i stani jednom svojim putem. Čak i stani, prijatelju, da promenimo ti ja po jedno drvo. Ako se ti slažiš. Dobro, daj još jedno drvo da promenimo. Dobro. Slabi sam ovdje.
I to ne malo, nego mnogo sam slabiji ovdje, ali dobro. Ali dobro. Čekaj. Drži vodu, drži tamo, drži vamo. Dođi da ga napadnemo onda. Gdje da ga napadnemo onda? Dobro, G3 drži vodu. Da, ne malo sam slabiji ovdje, nego mnogo. Ali moram da se grčim. Pretiskakač G3 da me dobije odmah, dobro? Možda mogu da se grčim ovdje, možda. Da ja promenim celu tablu, da se nekako zgrčim. Da probam da remiziram barem, nekako. Da probam, prijatelju moj, da te remiziram nekako. Slabiji jesam. Ajde probamo, ono sam, totalno sam bolji bio ono. Gde si jako neom, dobro večer, druže, poštovanje, šta radiš? Čekaj, hoću da promenim celu tablu. Hoću, prijatelju moj, da promenim celu tablu. Dobro? Dobro, idemo napred. Šah mi je. Dobro, nisam vidio. Pojedim jednu. Šta radi ovaj zemljak? Sunce ti podivim zemaljsko. Čekaj bre, šah ti je jedan odavde. Visiš tamo, prijatelju. Dobro, drži vodu. Dobro. Ćeš remi? Nećeš remi, a? Dobro, nećeš remi. Dobro, nudim ti remi. Dobro, ako nećeš remi. Imaš pravo da igraš. I dobije me čovjek, lako me dobije čovjek. Sunce ti poljubim, Dejane. Da li je moguće ovo, Dejane? E, moj Dejane, lako sam izgubio, brati. Bravo. Good game. Au, brate, onu prvu. Good game, sir. Au, da li je moguće, brate, onu sam lako, joj, brate, mili, totalno dobijenu, figura više, nisam se raspakao i čovjek mi sad dobi, bravo, lepa. Sve ovo 35, 6 i po, jete, šta je ovo, sunce ti poljubim, jete, dobro večer svima, jete, kako se, šta radite, poštovanje svima, gde si jako neom, šta radiš? Au, brate, strašno. Koja je razlika između vođena mora i vođenju bioskop? Pa i jedni drugi da se jedu kokice, prijatelju. Alo, da, važno ti je mu ime, da. Dobroveče, Đovićić. Gde si, zemljače? Dobroveče, kako si, što radiš? Dobrodošao na stream. Bravo. Znači, 45,5 prema 9,5. Svaka čast. Dragomir Jovičić, ŠK Borča. Welcome to stream, sir. Molim vas, zapratite me na YouTube DTCS i na Twitchu TASRD. Kako si ti? Evo, malo sam bio prehlađeno. Idemo, borimo se, radimo i tako dalje i tako dalje. Moramo da radimo. Si dobro, jako, neoma, si dobro. Idemo, 46,5 prema 9,5. Svaka čast. Znači, da, veliki rezultat. Molim vas, dođite na chess.com, uđite u Srbija Team, prijavite se za 10,5 plus 2. Mislim da je sljedeća i posto ga 10 plus 2. Gdje si prepodne? Dobroveče, prepodne, popodne, ujutru i uveče, nemojte mi zameriti, molim vas, kako si prepodne, popodne, šta radiš, drži, prži, gore, dole, mene leđa ne bole. Nosi me, vodi me, ne pitam kudam, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. 48,5 prema 9,5. Super, hvala Bogu, hvala na pitanju, dobro. Prijavi se za 5 plus 2, nemoj da zaboraviš. Ne brini, gospodine, ja ću da se prijavim. Nemojte brinuti, hvala ti puno. Vidi još koliko partija ima. Sunce ti poljubim. Domaćine, da li je tu domaćine? Reci mi, domaćine, je li gotovo, ali si još igra? Gde si, strehnje? 1-3-3-3-7. Dobro večer, druže. Poštovanje, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Za 11 minuta počinje 5 plus 2. Molim, u što većem broj ljudi da se prijavite. Da, gotovo je 1 plus 1. Svaka čast. Dobroveče, Micko. Gde si, Micko? Dobroveče, kako si, štrajiš? Molim vas, ljudi, u što većem broju uđite na chess.com
da pomognemo Srbiji protiv Bosne. Ajmo ljudi, neki nemoj da gubiš, ne volim da gledam da deta se nekome predaje, pa nemojte. Ali dobro, šta radiš, desilo se slučajno, eto, a gde je Gricko, a gde je Micko, idemo dalje. Dobro, znači sljedeće počinje za 10 minuta, molim vas u što većem broju se prijavite, dođite na Chess.com, prijavite se, Srbija Chess Team protiv Bosne igramo večeras, pozdrav za sve moje drugare, prijatelje, poznanike i tako dalje i tako dalje. Iz Bosne ima ih, hvala Bogu, dosta, da su svako živo, zdravo, dobro, naravno i tako bliže, šire, dalje, gore i dole. Da, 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 mnogo ljudi, znači bukvalno mnogo više ljudi ima prijavljenih iz Srbije nego u Bosni, ne znam šta se dešava. Vidite, znači ovo je bukvalno jedno 50 ljudi više, bukvalno 50 ljudi više u odnosu na tim iz Bosne. Ovo je da kažemo šteta, greota, dovi da neko igra, neko ne igra. Ja se izvinjavam, moram da, nemojte mi zameriti, jer ovo je svaki čovjek, i ovaj prvi i ovaj ovdje je posljednji, 38 prema 30 je bilo za bullet, 55 ljudi više. Prihvatili sve u Srbija tim? Ne znam, znači vidite kako se zove, vidite šta se dešava, recite da hoćete da igrate i to je to, vratište. Znači mnogo ljudi, samo doktore, znači oporavite, ovo je bukvalno preko 50 ljudi ima više, da naučimo i kada naučimo igraćemo mi, pa dobro, šta da radim, volela sam oči zelene, volela ih, ludo volela, kupit ću ti danče, silino maranče, kupit ću ti danče. Nikola, jesi li to ti, zemljače, priznaj da jesi, priznaj, sve da priznaš, da, priznaj zemljače, sve da priznaš, nemoj da se priča da nisi ti ovakav i onaka, pa nemoj. Ajmo, navoli narode, u što većem broju, šalju zahtjeva, ne kažu dolaze sa streama, pa ja to ne znam gospodine, znači molim vas, dođite na chess.com, uđite u Srbija tim, recite da dolazite preko DTASEVD streama i tako dalje i tako dalje, možda vas i primu ekipu. Šalim se, naravno, nemojte mi zameriti. Znači, primaju sve od 7 do 107. Kogod može da ređe figure, da igra, igraj zemljače, i treba da igraš. Znači, opet mogu više u prijavama, ovo stvarno nije fair, nije fair, nije fair. Daj mi Bože, jedan dan da budem Schumacher, samo jedan dan, zamisli to. A gdje je pečat, jeti? A gdje je pečat? Jesi ozdravio? Pa malo se borim još uvek, ali dobro. Primamo samo... samo one koji mogu drta se da pobede. A u, brate mili, jeti. Pa takvih je sunce ti poljubim. Takvih bi bio red. Sunce ti poljubim. Koji mogu mene da pobede, pa to bi bio red do Vuka dole, jeti. Sunce ti poljubim. Dene bez pečata ne mogu u klub. Znači, pečat, potpis, izvod iz matične knjige, šta se pije, kad se pije, sve je, brati. Gospodine, pozdrav, čas, Danja Crta Lions, da si zemljače, evo, borim se nekako, sunce ti poljubim, napali me odavde, odande, moram da uzem advokate, da se branim, sunce ti poljubim. Evo, igramo na chess.com za Srbija, tim protiv Bosni i Hercegovine. Što kašlješ, korona? Ne, gospodine, bio sam prehlađen 7-8 dana, stegla me i sad mi se organizam regeneriše. Kako je prošao bullet? 85-30 za Srbiju. U mnogo većem broju. Kako se zove? Garić plače za tobom. Nemoj Gariću, prijatelju, da plačeš, molim te. Ne brini Gariću, bit će sve super, dolazim na ligu 13. To ti da ta se garantuje. Da kokamo kokice tamo, spremi tamo kokice, da kokamo kokice. Da, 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 Garić je zadovoljen bio prošli put. Prvi deo lige pravio sam 45, 2 remija, 3 pobede. Pozdrav za Garića, pozdrav za Šahklub Majdanpek. Moji drugari, prijatelji, poznanici i tako dalje, i tako dalje. Znači, nosi me, vodi me, ne pitam kudam. Hoćeš, s tobom ću svudam. Što je 82? 82-22 u prijavama, brati. Pa da li je fair, ljudi, brati? Da li je ovo fair, ljudi moji, brati? Pa ovo stvarno nije fair. 82-22, brati. Strašno, brati. Da, ovo stvarno, znači, nije fair. Stvarno da ovi ljudi
su došli, prijavili se da igraju i nemaju s kim da igrajete. Da si noblice, noblice, siđi sa police. Dobro večer, druže, kako si, što radiš? Znači, ovo stvarno nije fair. Da, da, nikad, znači, ovo su došli svi, brate, koliko god, brate, apel je uradio plodom. Svi su došli, sine, i prepodne, i popodne, i ujutro, i uveče, svi što su kod mene, ne kažeš na Twitchu, oni su zvali i prijatelji, i komši, i rodbinu, i sunceri. U Novom Sadu, u Novom Sadu, čekaj, ostani kraj mene. Amo, brate. Znači, naravno, ljudi, posle ovog blica 5 plus 2 ide Rapid 10 plus 2. I naravno, i tu se prijavite u što većem broju, sunce li vam poljevim. Prijavite se. Sutra da je za... Deki, jesi vakcinisan? Ne, gospodine. Prepodne nisam, popodne jesam, ujutru jo, možda popodne hoću, uveče neću, i tako dalje, eti. Deto, ja kao mali sam upao u bunar nečega, i tako dalje, eti. Keno, bih, da si zemlječe, dobro večer, dobro večer na stream, prepodne, popodne, ujutru i uveče, eti. Jovičiću, deki, se raj fazinam da se vakciniše, samo mi još to hvala u životu, i ovako sam, da kažem, slomljen, eti, umoran sam, života, gde si Keno, bih, gde si zemljače, dobro večer, druže, ko je animal? Ja sam animal, gospodine, šahovska životinja, gospodine, dobro večer, dobrodošli na stream, jeti. Deki, znaš ko je Lestri, naravno, jeti, pozdrav za naših drugara, Aleksu Strikovića, velemajstora, znao, naravno, jak kao crna zemlja, igrali smo mnogo puta, družili se, pevali, tako dalje, pozdrav za Aleksu Strikovića. Drži se zemljače, u Španiji tamo ne, ko zna gde, sunce ti poljubim, moram napravim s njim neku saradnju, tamo na plaži, Striko ja, vuci, vuci Striko, vuci Striko. Moram napravimo neku akciju sa Strikom, prepodne, popodne, ujutru, uveče, da vidimo meč u hiljadu partija, od hiljadu partija, poprljam, nameštam, na nekoj plaži, nešto tamo, i samo kamera, vuci, vuci, igre, igre, zemljače, i kolo, samo, još 2 minuta 45 sekundi, ko se nije prijavio, sunce ti poljubite. Avo, brate, milijete. Ko se nije prijavio, obavezno da se prijavi. Obavezno da se prijavi i to prepodnete. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pa gde su naši ljudi, sunce ti poljubim? Gde su njihovi? Čekaj da pitam, koji su naši za početak? Čekaj, na koju stranu? Velja CS 002 me zapratio. Hvala ti, zemljače, do neba na follow. Gospodine, nemojte psovati na mom kanalu. Gospodine, nemojte psovati na mom kanalu, ponavljam još jednom, jete. Đovičić, nemojte, nema psovanja na mom kanalu, vređenja, tuči, tuča, i tako dalje, isključivo, šala, zezanje, druženje, i tako dalje. Znači, nemojte mi zameriti, nema psovanja na mom kanalu, jete. 1.55, na moje narode, naravno, gospodine, nema figurativno, nema ništa, gospodine. Znači, izvinite, molim vas, nema figurativno, nema ništa. Isključivo šala, zezanje, druženje, rad, drži, prži, gore, dole i tako dalje. Kao što ste navikli, u četvrtak je 5 meseci kako sam mogao sam igrati fudbal u Realu, ali ja pak sam završio na YouTube kanalu. Druže, ti razmišljaju karijeli pevača, jesam, brat. Srbi mi ne sliđe. Gospodine, ponavljam, nema psovanja. Pivo! Znači, gospodine, da li sam razmišljao o karijeri? Pa naravno, jesti. Nosi me vodi. Pitaju me ljudi čime se bavim. Ujutru montiram i demontiram, popodne prodajem kokice. I onda obrnuto, razumete? Idemo, navali narode, još minut, navali narode. Čekaj, stani, gde si, sunce ti poljubim? Mišu, failed. Dobro večer, kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Au, brate, mili, šta je ovo, sunce ti poljubim, jeti? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Mnogo ljudi, mnogo svega, jeti. Mnogo ljudi, mnogo svega, sunce ti poljubim. Da, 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 još 40 sekundi. Ajmo, ljudi, navali narode, navali narode. Kese, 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 nove lampe za stare. Tikvice, tikvice, tikvice. I tako dalje, i tako dalje. Navali narode.
Navali narode, šta je ovo sunce ti navali narode, .com. Još 20 sekundi, još 20 sekundi, još 20 sekundi do početka, pali tamo ringlu, pali tamo šta već imaš po kući, toster i tako dalje i tako dalje. Još 10 sekundi, ajmo narode, ajmo, ajmo, da vidimo, malo pre sam izgubio, daj sada pravo da dobijem neku partiju, sunce ti bolje bi imeti. Ajmo, još počelo je. Welcome to stream, pa malo pre sam igrao s ovim čovekom. E4, da vidimo što čovek igra. E sad je 5 plus 2. Dobro, e sad možemo da kokamo kokici. Dobro, skakar C3. Da, oporavljam se, moram da se oporavljam. Dobro. Sad ćemo da vidimo koju će liniju čovek da izaberete. 100 prema 30 u prijavama, 100 prema 30 u prijavama. Samo da naglasim. Čukaj A3, opet A3. Gde si Vuk Žegarac, gde si familio, gde si sunce ti poljubim, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. E sad, da ću malo drugačije da igram ovu poziciju, sad već imam vremena, sad mogu da razmislim kako da se prepakujem i raspakujem, što kaže naš narod. To je tebi ideja, pa ti to ideja. Dobro, ide LF4, da provam s idejem LG3. Gde si Vuk Žegarac, sunce ti poljubim, hvala ti puno, ti si mi dario raid pre neki dan, čekitas, do neba ti hvala na tome, to te nisam zaboravio, to do neba ti hvala na tome, nemoj se samo previše razmišljati, pa dobro, šta radim, mogu da razmišljam, prijatelj, ali imam pravo da razmišljam pre podne ili po podne, imam već, što se kaže, dosta vremena ovdje, možda skakač D2, skakač F1, skakač E3, neka ideja, možda je rolova, ali ima rolova noviti. Da, brate, ajde vidimo neke pozicije što se kaže. Ideja mi je top E1, skakač D2, skakač F1, skakač E3 da se prepakujem. Naravno, lovac G3 drži vodu. Naravno, cela dijagonala sa idejom top E1, skakač D2, skakač F1, skakač E3 da se prepakujem. Ako bude mogo, nekako, naravno, pa da vidimo. Ajde. Da vidimo kako čovjek igra neke pozicije prepodne, a kako igra popodne neke pozicije. Naravno da ti to ideja, to imaš pravo, prijatelju, dobro. Top E1, C1, skakač D2, skakač F1. To mi je ideja. Možda skakač B3, skakač C5, također skakač F1, skakač E3, pa da vidimo. Jel animar, neka referensa na Orvela, ne gospodine. Animal sam, moje ime Animal je šakovska životinja. Jedna stvar, druga stvar, 1984. mi je godina rođenja, gospodine. 13. decembar 1984. gospodine. Znači, dobro, drži vodu dok gosti odu, se kaže u mom selu. Možda ću tamo. Dobro, hoću skakač E3, hoću tu da pojedem i skakač E3, možda. Možda mogu tu poziciju da igram sa skakač E3, sviđa mi se ta pozicija. Sviđa mi se ta pozicija. Da vidimo kako ću, ako odigram skakač E3, mislim da ću stajati, pazi, jednako. Nisam bolji, ali jednako jeste sigurno. Dobro, ja se izvinjam. Ajde vidimo šta čovjek igra, kako čovjek igra. Dobro, skakač E3 definitivno. Smo se složili, jel tako? Znači, maksimalno da aktiviram svoje figure. Ideja mu je možda F5, F4. Definitivno lovac D3. Sviđa mi se lovac D3 sa idejom dama F3 ili dama H5. U zavisnosti od pozicije. Samo kažem. Da vidimo šta će čovjek da igrati. Preporučujem da govoriš budući poteze, ko zna, ko sluša. Da, samo kažem, da, to si u pravu. Imaš pravo, prijatelju, imaš pravo, prijatelju moj, koji ti od cipele, broj. Imam pravo da pevam. Izvini, prijatelju, jel imam pravo da pevam? Skakač C4. Zanimljivo čovjek igrati. Definitivno, H3 i kad pojede, imam dama F3 da držim vodu. A možda čak i pojesti ovdje. Možda čak i pojesti ovdje, ali on će da se prepakuje. Znači, to ne smijem nikako da dozvolim. Definitivno dama F3, ali neće skakaš D2 možda. Možda H3. Možda H3 mogu da odigram. Na dama H5, možda pojede tu, pa dama H5 da me zeza. Hoće da mi uzme damu. Ali šta ja da odigram, sunce ti poljubim, Dene? Kako ja da se prepakujem u ovoj poziciji? Možda tu pojesti, kad pojede, pojedem tu i kad pojede, dama D2, F3, kako tu poziciju? Možda mogu da pojedem i kad pojedem, pojedem tu i kad pojedeš,
nemam dama f3, dama f4. To je neki remi, da kažemo, tu je negde oko remija, što se kaže. Tu je negde oko remija, što se kaže. Ali šta odigrati? Prvi potez, šta odigrati prvi potez? Zanimljivo. Možda pojesti. I kad pojedem, pojedem tu i kad pojedem, po dama d2, si dam dama f4, i onda je remi 100% sigurno na remi, pazi. E sad je samo diskutabilno šta odigrati. Možda pojedem, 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 možda lovcem pojesti. Možda lovcem pojesti. Pazi, možda lovcem pojesti dama h5. Možda. Imam i tu ideju. Imam i tu ideju. Sviđa mi se ova ideja. Pazi da ti kažem, sviđa mi se ova ideja. Da vidimo kako će čovjek da se prepakuje, što se kaže. Dobro, skakač f7, skakač d5. To mu je ideja. Pa dobro. Imaš pravo, prijatelj. Dobro, ajde idem svojim putem. Ajde idem svojim putem. Idem svojim putem i nosim sad sa sobom, hoću A5, A6, možda malo da ga čačnem, što kaže naš narod, hoću malo da te čačnem. Vidimo kako dišeš, prijatelju. Ovo je na E3, mi stoji dobro, sve figure za sada mi stoje dobro. Dobro? E, idu da vidimo, skakaš D5, skakaš F5, mu ideja, naravno. Definitivno dama F3, definitivno dama F3, možda. Ne, zašto? A5, da mu ne dozvolim da mi se rastrče na toj strani. Sviđa mi se pozicija. Sviđa mi se pozicija, definitivno mi se sviđa mnogo pozicija. Da vidimo šta će čovjek da igra. Zanima me šta će čovjek da igra. Na skakač F5, pojedem, pojedem, celu tablu ću da očistim. Ne sme tu, pojedem tu i kad pojede, pojedem ovde. I kad pojedeš ovde, možda, možda mogu tu da pojedem. I kad tu pojedeš, dama D3, pojede, pojede, tu sam slabiji. Dobro, evo pojedem ovdje, to ovdje ne mogu da izgubim, pa pod cenu da plafon pada, pazi, dobro. Nima sad će čovjek da igrati. Nima čim će čovjek da jede, preti. F3, da zatvorim njegovu lovca, ili dama H5 pa F3. Pa ajde vidimo, preti. Sviđa mi se pozicija za igru, što se kaže. Dobra je pozicija za igru, što se kaže. Jednaka je pozicija možda, ali u nekim pozicijama. Igraj zemljače, još 200 poteza. Znaš kako se kaže? Igraj mala, ne stidi se, pomračina, ne vidi se. Da vidimo što će čovjek da igrati. Dobro, to smo se složili. Dama H5 ili dama D2. Možda dama H5. Sviđa mi se dama H5 da prebacim svoje figure. Također F3 mogu. Također F3 mogu. Ili ne. Zanimljivo. Vrlo zanimljiva pozicija. Pa ajde, ajde ovako. Ajde držim vodu za početak. Ajde za početak da držim vodu, što kaže naš narod. Ajde za početak da držim vodu. Zamenim celu tablu, pa možda neka završnica nastane. Da vidimo šta će da nastane, što se kažete. Da vidimo šta će da nastane, što se kažete. Možda neka završnica bude, pa naš, bude gore, dole, levo, desno, pa dobro, za sada kažemo jednaka pozicija. Možda sam malo slabiji, ali da kažemo za sada je jednaka pozicija, za sada. Za sada, ne znači da će da bude. Ovdje ću pojedem jednom. Tu ću, prijatelj moj, i ovdje ću da ti pojedem. E, to smo se složili sada. To smo se, prijatelj moj, ti ja složili sada. Dama G5, utrčavanje preko Ibarske magistrale. Dama G5, dama E5. Zanimljivo. Čekaj, moram malo da se grčim. Čekaj! Čekaj! Stani malo, zemljače. Stani malo. Samo polako. Samo polako, moram da igram 200 poteza, da probam, vrti gore, vrti dole, vrti levo, vrti desno, znaš već kako ide i to je to, eti. Znači moram da vrtim 200 poteza, što kaže naš narod. 200 poteza gore, 200 poteza dole, vrti tamo, vrti vamo. Šta radiš, moram pravim da dobijem, eti. Šta da sam ja u tvom životu? Pa dobro, prijatelju. Ajde iznudim ovog.
Diznudim B5 ako mogu. Diznudim malo neke pozicije, razumeš? Da bi mogao da se prepakujem, što kaže naš narod, prepodne i popodne ti. Hoću B5 i onda vratim to P1. Znači, prijatelju, vratim to P1. To smo se složili. Dobro? Dama F5, preti tamo, preti vamo. Možda to P5. Možda to P5. Možda sići do reke. Možda kralj F2, možda. Sviđa mi se kralj F2, da uvedem figuru u igru. Sviđa mi se kralj F2, definitivno. Čekaj, mogu to P5. Možda mogu to P5. Sviđa mi se potez to P5. Malo ću da držim vodu i to je to, brate. Malo ću da držim vodu i to je to, što kaže naš narod. Malo drži vodu do gosti odu. Pa da kažemo, slabi sam možda malo, jer mi lovac na G3, da kažemo, ne radi. Da kažemo, ne radi. O, dobro, drži vodu, što se kaže u mom selu. Kaže, drži vodu. Naravno, i tu ćemo da držimo vodu, što se kaže. Dobro, imaš pravo. Imaš pravo. E sad, kako ja da odigram ovde? Kako ja da se prepakujem ovde? Ajde, drži vodu i ove strane, što kaže naš narod. Drži vodu levo, a drži vodu i desno, što se kaže. Kaže se, drži vodu levo, a drži vodu i desno, prijatelju. Kaže se, drži vodu levo, a drži vodu i desno, ponekada. Dobro. Dobro, mogu da ti ponudim remi ovde. Ovde već remi, viđen remi, pazi. Nećeš remi, dobro, moje da te pitam. Moje da te pitam. Nećeš remi, ne maraš. Dobro, nećeš remi, ne maraš. Moje da te pitam. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Dobro, drži vodu, pa dobro, drži levo, drži desno. Šta da radim, ti? Pazi, neće čovjek remi, ti. Ste videli vi ljudi ovo, moji dobri ljudi, čovjek neće remi protiv mene ovakvog čovjeka. Neće remi protiv mene ovakvog čovjeka. Dobro, drži vodu, opet drži vodu, ti. Čekaj, malo da se prepakujem, što kaže naš narod. Čekaj, prijatelju. Čekaj, malo tamo, malo vamo. Ti mi uze srce, a i sve ostalo, ti. Pa dobro, drži vodu, ti. Znaš kako se kaže? Drži vodu. Ovo smo se složili odmah, ti. Ovo smo se, prijatelji moji, složili odmah, ti. Pa dobro, opet i tog da uzmeš, ne može dobiješ, što se kaže, ti. I tog, prijatelju moji, da uzmeš, ne može dobiješ, što se kaže, ti. Dobro, nećeš remi, opet ti nudim remi. Ne razumijem zašto nećeš remi, ti. Kada je remi, ti. Ne razumijem u čemu se radi, gospodine, ti. Gospodine, stvarno, morate mi objasniti zašto nećete remi, ti. Ali dobro, imaš pravo, prijatelju moji. Dobri da igraš. Imaš pravo da igraš. Prepodne, ti. Imaš pravo da igraš, prijatelju, prepodne. Čekaj, poješću ti toge. Neću. Dobre, prijatelju. Mislim da je remi. Džabe, forsiraš kad je remi. Dobro. Džabe, forsiraš, prijatelju moj, kad je remi. Džabe, prijatelju, forsiraš. Dobro, imaš pravo da igraš. Moje pravo takođe da igram. Dobro. Pa čekaj, ja sam ti malo pre ponudio remi, ti nisi te, ali tako? Dobro, i sad ćemo još 200 poteza da igram, ali tako? Pa dobro. Dobro, i remi je. Remi je, prijatelju, nije problem, evo. Remi, to je to, brate. Dobro, remi je. Dobro, još neki potez. Ajde, još neki potez. Good game, sir. Good game, sir. Good game, ajmo dalje. Dobro, welcome to stream, sir. Good game, sir. Dobro, dobra partija. Vrt drži levo, drži desno i na kraju remi, remi. Dobro, da vidimo što se dešava. Da. Dobro, da vidimo što se dešava. Ajmo još SD5, da vidimo što čovjek igra na moje neke druge pozicije, što se kaže. Dobro, vidimo kako čovjek igra. Dobro. C6, dobro, C6. Rokada. Vidimo kako čovjek igra.
S idejom skakač. Dobro, skakač sa B na D7, pojedem B5, A6 i tako dalje i tako dalje. Dobro, sviđa mi se pozicija. Dobro, tu A6. Igrano mnogo puta, C5, LB7 i tako dalje, C5 odma i tako dalje i tako dalje. Protivno pojedem tu, dama B6, LB7 i tako dalje i tako dalje. Pa da vidimo kako čovjek igra. Čime ćeš ti tu, prijatelju moj, da uzmiš? Zanima me čime ćeš da uzmiš. Zanima me. Ako uzmeš, dobro, pretiskaka C6. Dobro. S idejom dama B6, top D8, top C8. Igrano milion puta, igrano, analizirano, gledano i tako dalje. Znači, naravno, dajemo B6, top D8, top C8. Kao što vidite, crni dobro stoji. Vidiš što uradi čovjek, brate. Da li je moguće da ti to možda igraš, brate? Dobro, prijatelj, imaš pravo da igraš. Imaš pravo, prijatelje, da mi daš to. Dobro, dama B6 smo se složili. Da vidim što je čovjek video, što se kaže. Dade čovjek dve figure za topa i dva pešaka. Pa dobro. Ajde vidimo što je čovjek video. Čekaj za to vreme dok čovjek vidi da popijem je nešto. Pivo! Da ja uzmem kiwi jedan, izvinite. A, nimo što je čovjek video. Milina pozicija za igru. Milina pozicija za igru. E4, smo se složili. S idejom E5, ali B4, ti ćeš SD5 da odigraš. Znači, SD5 si video. Pojedem, celo tablo pojedem. Zanimljivo čovjek igrati. Pa dobro, ajde skakaš G6. Dimo što je čovjek video, što se kaže. Dimo što je čovjek video, što se kaže. Dimo što je čovjek video. Dobro. Sad već možda B4 i na skakaš D5, skakaš B5, pojede. Imam lovac F6. Imam lovac F6 i dva lovca rade na sve strane. On siguran u tu svoju poziciju, to mi nikad neće biti jasno. Ili odmah LC5. Ili odmah LC5, visi cela tabla, sunce ti poljubim, visi cela tabla. Kako nastaviti ovdje? Pa dobro, sviđa mi se LC5, maksimalno razvojno i to je to, brate. Da vidimo šta će čovjek da igra, što ti kaže. Da vidimo šta će čovjek da igra, što ti kaže. Pa dobro, još 200 poteza, ćemo igrati ovu poziciju i to je to, ali tako, tako je i ćao, zdravo. Prijetno doviđenje, znaš kako se kaže. Da vidimo kako čovjek igra. Čovjek mi iz čiste mjera žrtvovao, brate, figuru, pa valjda mogu da dokažem da sam bolji ovdje, valjda. Nadam se da mogu da dokažem da sam bolji ovdje, nadam se. Znači, nadam se. Dobro, vidite. Ajde ovdje da stavim da vidim koliko prijatelja su mi se poljevim. Dobro, F3, držiš vodu ti. Definitivno tu pa tamo, tu pa vamo, tu pa gore, tu pa dole. Definitivno tu da se prepakujem, što kaže naš narod. Dobro, sviđa mi se, hoću da se prepakujem. Sviđa mi se, hoću da se prepakujem. Hoću da se prepakujem maksimalno na F4, da dobijem neko polje i tako dalje. 2-4-6, 2-4. Dobro, to LF2, pojedem, skakač G3, dobro. Čekaj, hajduci, uskoci. Čekaj, prijatelji moji, hajduci, uskoci. Ovo je dobar na F4, kao što možete da vidite. Dobro, dama C5, gricko i micko. E, pa dobro, to sad neću, prijatelju moji, da menjam. Izvini, prijatelju, tu damu ja neću da menjam. Ta dama mi treba za hajduki uskoke. To znaš već kako ide. Kako? Kako da dobijem partiju šaha? Zanimljivo. Pojedem. Neću da pojedem. Možda ću tu da stanem. Možda ću tamo da stanem. Aj malo je da čočim kako diše. Aj malo je da čočim, vidim kako diše zemljak. Malo ću da te čočim. Malo levo, pa desno, pa gore, pa dole, pa drži, pa prži. I tako dalje. Da vidimo kako čovjek igra. Moja pozicija, što se kaže. Moram malo da ga čačnem, razumiješ? Malo moram da ga čačnem. Samo malo, samo pomalo, ti mi uze srce, ali sve ostalo.
Vidimo što se dešava. Pazi, nije mu prijatno, sine. Nije mu prijatna pozicija. Top de 4, s idejom. Top de 1. I da me zeza, ali tako? Dobro, prijatelju, zezaj me te. Čekaj. Da li mogu da se otpušim ovde nekako, što se kaže, u mom kraju? Možda, kako dobiti partiju? Možda H6 ili H7? Možda. Nisam razumeo svrhu poteza. Možda H5, H4 je. Možda H5, H4, sunce ti poljubim. Hajde H5, H4. H5, H4, H3, maksimalno hoću da otvorim, što se kaže. H4, H4, H3 mi ideja u nekim pozicijama. Da vidimo, znaš, kako čovjek igra. Neke pozicije, što se kaže. G3, e sad si otvorio lovca, prijatelju. Prijatelju moj, sada si otvorio lovca. Sad si otvorio mog lovca. Dobro, ovdje moram. Ovdje moram. Prijatelju moj, sada si mi otvorio lovca. Prijatelju, sada si mi otvorio lovca. Sad može tu da zagrmi vrlo brzo taj lovac ako uđe u igru i tako dalje i tako dalje. Vrlo brzo taj lovac može da zagrmi sada, pazi. Da vidimo šta će čovjek da igra, što se kaže. Da vidimo šta će čovjek da igra, što se kaže. Možda će čovjek da smisli nešto, možda sam mogu skakač H3. Hoće da mi budeš prijatelj, budi mi prijatelj. Budi mi prijatelj. Budi mi prijatelj, nije problem, budi mi prijatelj. Da vidimo šta će čovjek da igra, stvarno ovdje. Zanima me u nekim pozicijama, što se kaže. Visi tamo, visi vamo. Cela tabla visi odjednom, sunce ti poljubim. Cela tabla visi. Razmišlja čovjek. Razmišlja čovjek, da vidimo šta će čovjek da... Šta je čovjek smislio za početak? Da vidimo šta će čovjek da igra za početak. Zanima me šta će čovjek da igra. Možda visi tamo. Možda visi vamo. Pa dobro. Hajde vidimo, zanima me, noš kako se kaže, zanima me. Dobro, preti F4. Preti F4 da me zeza pre podne, popodne, ujutru i uveče. Preti čovjek, ima čovjek neku svoju ideju. Moram da priznam da čovjek ima neku svoju ideju, što se kaže. Što se kaže, ima čovjek svoju ideju. Hajde dam F6, mi se sviđa da se sklonim iz nekih stvari, gluposti, što se kaže. Ajde da se sklonim iz nekih gluposti, što se kaže. Da vidimo što će čovjek da igrati. Hoću možda H4 da ga tu malo čačnem. Skakač F4, hajduci, uskoci. Pa da vidimo neke pozicije prepodne, neke pozicije popodne. Malo si se prijatelju tu otvorio. Malo će da budu hajduci i uskoci. Definitivno će prijatelju moji da budu ovde hajduci i uskoci prvi deo. Hvala Bogu, hajduka i uskoka ima mnogo. Hvala Bogu. Naravno, ajde vidimo neke pozicije. Čovjek ima malo slabije vreme, za početak. Za početak čovjek ima malo slabije vreme. Za početak. Ne ima šta će čovjek da igrati. Zanima me. Da, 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 ti si ženata. Ne ima šta će se desiti ovdje. Dobro, definitivno H4 sam rekao, idem svojim putem. Ne smije G4 skakač F4, hajduci uskoci. Znači mora tu, bit će tu, morat će malo da trpi na tom polju, ali dobro. Možda mogu da izdržim ovdje, možda. Dama je 5, nema šah šuh, nema šah šeh, nema ništa, tako. F4, F5, dobro, pojedem, ali tako. Pojedem, ne, pojedem tamo, pojedem vamo, pojedem gore, pojedem dole, pa se vratimo vamo, pa odemo namo. Pa da vidimo, otkud znam, nisam odavde. Znaš kako oni kaže, hej, evo me, moji stari drugovi. E sad već je druga priča, kod igram tu, visiće tu, visiće tu. Sad visi tu, prijatelj, visi skakač H3. Da, već, sad i već ću da se prepakujem. Ozbiljno, prijatelju moj, ozbiljno, prijatelju moj, ću da se prepakujem ovdje. H3 i skakač E5, skakač G4, hajduci i uskoci. Možda. Šta odigrati u ovoj poziciji, Dejane? Šta odigrati, Dejane?
Na li H3, da li pojesti ovog? Ajde pojedemo ovdje. Nim čim će da pojede čovjek. E, dobro, ti me možda pojedeš. Skakač F3 nemam, skakač F5 nemam. Možda tu pa tamo, pa prebacivki ovamo, pa drži gore, pa se vrati dole. Možda tamo, pa se vrati ovamo. Šta pretiš, zemljače, ti moj dobri? Jel imaš pretnju? Znaš kako se kaže, jel imaš pretnju? Za početak. Za početak, prijatelju moj, da li ti imaš pretnju? Dobro, visiš tu u nekim pozicijama. Visiš tu, prijatelju moj, u nekim pozicijama. Dobro, čekaj, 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 čekaj. Malo tamo, malo vamo, malo gore, malo dole, moram da se prebacim preko Ibarske magistrale. Moram da se prebacim malo, znaš već kako se kaže? Drži, prži! Šak ti je, prijatelju moj, koji ti je cipele broj? Prijatelju moj, neće tebi reći ništa ovde, vodit ću te na more. Good game, sir, good game, sir. Dobra partija, gospodine, izuzetno dobra partija, gospodine. Svaka ti čast, idemo dalje, čaraj vozi dalje. 47,5 prema 11,5 za Srbiju, bravo. Svaka čast. Imaš veliki za analizu koju čujem. Jarane, imaš veliki rating za analizu koju čujem. Ne znam, nisam, ću samo malo da vratim chat. Nemojte mi zameriti, čekaj samo da se prijavim u ovaj za 10 plus 2. Dobro, tu sam se prijavio, dobro. Da vidimo čemu se radilo ovde, ako nije. Gde si deki u Novom Sadu? U Novom, koristite ride, usada će da ga zabraniti, suspenzija ne gine. Ne smije koristiti alkohol, ko? Nema smisla. Dobra partija, Remi zaslužen, dobro, dobro. Sup, halo, pomozi malo, gde si deki, kako ide? Pozdrav, nebitan persona, pozdrav. Kasnimo sat vremena, kasnim zemljače, kasniš. Nije por nego smo mi zakasnili. I tako dalje, i tako dalje. Jaran je si gledao, gaći skoro, stvarno veliki. Gospodine, nemojte, molim vas, ako nije problem, ponavljam, molim vas, nemojte. Znači, ovako vas molim, nemojte, kako se zove, jer će da radi metla. Znači, bez jebancije, kažem, nemojte psovati, insulirati na psovanje i tako dalje, i tako dalje. Znači, nemojte to raditi. Svako je dobro došlo na moj stream, ali nemojte to raditi. Ivo! Molim vas, ljudi, dođite u što većem broju na Chess.com, uđite u Srbija Team. Igramo protiv Bosni i Hercegovine večeras da pomognemo maksimalno Srbiji. Gde si PKS 734? Dobro večer, drugari. Poštovanje. Okle Čes. Oki je Čes. Me zaprati. Hvala ti puno, druže. Kivi. Kivi. Vočka, vočka, vočka. Domaćine, hvala. 47,5 prema 12,5. Gotov blitz. Vidiš da sam gde došao da provocira. Verujte mi, nema tu provokacije, nema ništa. Ja uvatim metlu, očistim i posle ti vidiš šta ćeš. To je moje, razumeš? Rekao sam 100 puta, nema psovanja na mom kanalu, nema vređenja, nema omalovažavanja, nema ničega na mom kanalu ako nije problem. I to je to. Jedino šala, druženje, zezanje, pričanje, rad na šahu. Mislim da sam maksimalno fair, korektan i pošten i tako dalje, i tako dalje. Drži, prži, gore, dole, mene leđa ne bole. Ajmo ljudi, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dajte čes, iskulirajte malo, svi smo drugari ovde. Ma ja to pričam već 5 meseci, da smo svi drugari na mom kanalu, naravno, brati. Tako će uvijek bilo, tako će uvijek da bude. Svaka čast, Srbija je dobila meč 1 plus 1, vremensku kontrolu, druga vremenska kontrola 5 plus 2. Da, naravno gospodine, i mali Vuk, dobro večer gospodine. I 10 plus 2 je sljedeće, da kažemo, vremenski vremena koje se igra. Molim vas u što većem broju dođite na chess.com, uđite u Srbija Team da pomognemo Srbiji protiv ekipe iz Bosne i Hercegovine. Ovim putem pozdravljam sve moje drugare iz Bosne, iz Hercegovine, davde, odande, mnogo drugara, mnogo svega i tako dalje, i tako dalje. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Imamo još 11 minuta, pardon, 11 minuta 30 sekundi do početka. Žrtva dve figure za dva topa i dva pešaka nije bila dobra. Pa nije, gospodine, ali da može tako da se igra, svi bi mi žrtvovali, tako. Znači, to se igra drugačije, dobro, čovjek je pokušao, probao i na kraju, pardon, i na kraju se ispostavilo
da nije bilo dobrobiti. Kao što vidite, mnogo brzo su mi se te dve figure, da kažem, aktivirale. Deki, kada ćemo da bacimo neku cigaricu, mislim, naravno kada se oporaviš. Naravno, gospodine, ima dana, hvala puno što pitate. Gde živiš u Srbiji? Furzmeister, Beograd, Srbija. Šta imate od voćkica? Pa pivo, pa kruška, pa dunja, pa kajća, pa jabuka. Smele mi, follower only rapid turnir. Follower, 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 please, molim vas, zapratite me na YouTube DTCS i na Twitchu TASRD, do neba hvala. Također bi vas zamolio da zapratite sve naše drugare, prijatelje, poznanike, Chess, Dan Crta Lions na Twitchu, Scared Lion 94 na Twitchu, Jako Neo na Twitchu, Mysterious Crusher na Twitchu, Laufer na YouTubeu i tako dalje i tako dalje. Pozdrav za sve moje drugare, odakle god da ste, odavde, odande i tako dalje i tako dalje. I nosi me, vodi me. Središnica je to, ne bi trebala da daje dve figure za topa i dva pešaka. Ne bi trebala, dobro, čovjek je odigrao, odigrali smo partiju šaha, bila je borba, vidjeli ste, vrti levo. Da, nije treba, nije trebao čovjek da da, ali dobro, čovjek možda ima neku svoju ideju, svoju, kako se zove, plan i tako dalje i tako dalje. Znači, svako ima pravo da igra, ali tako, i to je to, vrti. Malo, da, gospodine, igrali smo šah malo i uvijek igramo šah i uvijek ćemo igrati šah. Evo, mnogo ljudi već prijavljeno više, ovo stvarno, ja ne znam, žao mi je ovih ljudi što ne mogu da igraju. Ja se izvinjam ako treba, da, ja ću da izađem da neko drugi uđe nek igra, nije problem. Ovo stvarno, treba u što većem broju da bude i s jedne i s druge strane, da bude meč. Što se kaže, baš meč na mnogo tabli, na hiljadu tabli. S jedne strane hiljadu tabli, s druge strane intermajstori, velemajstori, fidemajstori i početnici, i prolaznici, i ljubitelji šaha, svi treba da igraju. Znači to sam uvijek rekao i to ću uvijek govoriti. Da, znači idemo dalje da vidimo. Igraćemo protiv sigurno fidemajstora Pop Zoka, Welcome Stream. Ljudi, što se dešava tamo? Sunce li vam poljubim? Nešto mi je chat miran. Što se dešava tamo? Ljudi, li ima nekog tamo? Molim vas, li ima nekog tamo? Drugari moji, dobri. Još 8 minuta 33 sekunde, molim vas prijaviti, dođite na chess.com, prijavite se, uđite u Srbija Team, da pomognemo Srbiji protiv ekipe Bosne i Hercegovine. Da, ti si ženata, zbog koje ću poludeti ja. Ne vidim vas, ljudi, izvinite, nešto mi je vrlo tih je ušao, ali ima nas previše. Da, ima previše, baš previše, ne znam šta se desila. Ne znam šta se desila. Te si Lepomire, evo ga Lepomir. Dobro večer Lepomire, poštovanje, kako si, šta radiš? Nema te da svratiš, veliko poštovanje za Lepomira, koji čovjek donirao mnogo novca, mnogo svega, mnogo sati je proveo na mom streamu od prvog dana, maltene, da kažem, kad radim. Veliki pozdrav. Evo ga Lepomir, on vozi desnom stranom. Ej, zemljače za volanom, samo tebe i desnom stranom. Samo za Lepomire, evo Lepomire, za volanom, samo tebe i desnom stranom. Do neba ti hvala na donaciji, do neba ti hvala na podršci, do neba ti hvala za sve. Rekao sam i ponavljam, da će Bog da te jednom upoznam, da ti kažem, hvala ti za svaki dinar, cent, što si mi donirao. Do neba ti hvala za sve, brati. I da popijemo pivo, drži, prži, neko rolovano da sevne i tako dalje, i tako dalje. Neke kokice. Navali narode, navali narode. Čekaj, stani polako, gde ćeš? Čekaj da potrnem, čekaj. Da, totalno sam zaboravio, jer nisam stigao, pričao sam, drži, prži, gore, dole. Pre upotrebe, obavezno protrljati više puta, pre podne, po podne, ujutru, uveče, da se sva energija, da kažemo, sjuri u ruke i onda možeš da radiš, da voziš, da drži, da prži preko Ibarske magistrale, pa Bežanija, kraj Beograda i tako dalje, i tako dalje. Ljudi, šta se dešava tamo? Nešto mi je stvarno chat mnogo miran, ja ne znam. Daj konobar, šta pije kafana, daj podeli tamo svima sokove, pivo, rakiju, vino, šta ko se pije. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije. Eno dole u kafani, moji drugovi,
Vino pili, pevaju, mene čekaju. Ljudi, jeste tu, šta se dešava? Želim da pričam s vama, ipak je stream ovo. Ako nije problem da pričamo, daj posljednju partiju analiza na brzinu. Analizirat ćemo, gospodine, nije problem. Neću, zašto bi žurio, kido, cimo, kako se zove kad je 5.50? Ne sam napuštao muziku, autorska prava. Pričali su mi da ima za džabe muzika, free muzika, ali još uvijek neću to da radim. Autorska prava da mi neko sutra ne pošalje tim advokata da ne bude vrlo zaznuto, druže. Furs Meister, ili već kako god. Nemoj da mi zamjeriš. Znači, nemoj da mi zamjeriš. Moram lako da radim, ne sam napustio muziku. Zbog nekih stvari, drugih stvari. Da vidimo šta se dešava. Drži, prži, gore, dole, još 5 minuta. Ajme, ljudi, navalite u što većem broju. Već nas ima mnogo više. Da kažemo, ne znam šta se dešava. Ekipa iz Bosne, bukvalno, nisu mogli da se skupi ljudi, eti. Nisu mogli ljudi da se skupi, eti. Možda ljudi rade, možda su u obavezama, ko zna šta je. Što se kaže, eti. Još 4, još 5 minuta. Da, još 4.45. Do početka, da kažemo, dve partije na 10 plus 2. Znači, 10 minuta plus 2 minute bonifikacije. Nima kako ljudi igriju, neke pozicije gore, neke pozicije dole, drži gore, drži gore, drži dole, i tako dalje, i tako dalje. Pa da, da baš dosta ljudi igra. Ne znam gde su ovi moji domaćine, si tu, šta se dešava tamo? Sunce ti poljubim, domaćinsko. Sunce ti poljubim, zemljače, zemljače. Ko je tvoj budući protivnik, Nume, možda? 63-25 u prijema, hvala. Ne znam, vidjet ćemo, ne znam, možda Nume 5-5-5 ili Kekić 76, vidjet ćemo. Ali mislim da je Nume 5-5, sigurno. Opet sviču, fale im igrači. Ja ne znam šta se ovo dešava, ovo stvarno... mnogo ljudi došlo, želi da igra, želi sve, i na kraju mnogo ljudi ne može da igra, da kažeš, dobit će partiju bez borbe, što se kaže. Ali dobro, staraj, šta je tu, eti. Da, otišao je striko, bit ćeš prva tabla, pa dobro, eti. Šta da radim, eti. Ajde, kad moram, neko mora i to da bude, jeli domaćine, jel tako? Neko mora i to da, neko mora da igra i prvu tablu. Ako se sećaš, jednom nisam igrao, nisam imao rating, imam 2.287 na 10 minuta, borio sam se, radio sam, da bi došao ovde, da kažeš, da budem u ekipi. Da, mora neko da se žrtve, to si upravo. Hvala ti puno, zemljač. Ovo ću ti zapamtiti, ovo ću ti zapamtiti. Hvala ti puno, eti. Mora neko da se žrtve, to si upravo. Tako je, Deki je počeo pre nekoliko nedelja Rapid kao poslednja tabla. Da, pre nekoliko nedelja sam... Nisam ni ušao u ekipu jer nisam imao rapid rating. I onda sam rekao, i zbog sebe i zbog publike, igraću na 10 minuta partije, zato što mi se više sviđaju 10 minuta partije, jer mogu da objasnim poziciju šta, gde, kako, i mogu da pričam sa ljudima, naravno. Idem samo da se umijem, još jedna, neću im moći preko 40 minuta. Vrlo brzo se vraćam, znači za 2 minuta počinje. Pivo!
još 32 sekunde do početka, ajme ljudi, ajme ljudi, mali vas uđite u Srbija tim, dođite na chess.com, igramo protiv Srbija protiv Bosni i Hercegovine, pozdrav za sve moje drugare, ajme ljudi, još 18 sekundi, da vidimo šta gde kako, hvala ljudi, jeste tu, šta se dešava, nešto mi je vrlo tih chat, nemojte mi zameriti, pozdrav, gde si Jovan? 112, kako si štrajiš? Ajmo da vidimo s kim ćemo da igramo. Igramo sa Nuber, sigurno 5-5. Da vidimo. Welcome to stream, sir. Dobro došli na stream, dobra partija, gospodine. Nadam se da ćemo napraviti saradnju. E4, da vidimo kako čovjek ide. Ide uvijek dobro, hvala Bogu, ide uvijek dobro. Znači, skakač F3, sicilijanska odbrana. Da vidimo što čovjek igra. Skakač C3. Da vidimo prelaz, da li će E6, D6, G6, H6. Već ako odigra, znači Paulsen. E sad, D4, CD mogu, ajde G3, sviđa mi se G3, burgije, sistemi itd. Vidimo kako čovjek igra. Dobro, poveću tu i LG2, dobro smo se složili. Na D4 skakač E2 rokada. Skakač E2, mi se sviđa s idejom D3, na D3 pojedem, dobro. I da kažemo jednaka pozicija. Da kažemo baš jednaka pozicija. Dobro, H3... LF4 itd. Možda mogu odmah LF4. Možda. Možda je LF4 odmah da promjenimo celo tablo. Možda je LF4 odmah da promjenimo celo tablo. Sviđa mi se da promjenimo celo tablo. U nekim pozicijama. Dobro, čovjek mi to ne da. Dobro, pojedem jednom. Dobro. Možda skakač D2, skakač C4, možda A4. Mnogo ideja, mnogo planova, mnogo svega. Možda skakaš D2, sviđa mi se skakaš D2. Možda. Vrlo moguće da... Možda top E1 mogu također. Čekaj top E1 prvo da uvedem figuru u igru što se kaže. Čekaj da uvedem figuru u igru što se kaže. Dobro, LE6 smo se složili. Dobro, i skakač... D2 s idejom skakač E4 ili skakač C4, da vidimo šta će čovjek da igrati. Naravno, kad je 2 skakač G1 skakač F3, uvodim figuru u igru. Naravno da mi čovjek to ne dozvoljava. Naravno. I sad je problem kako ja da nastavim dalje. Kralj H2 skakač G1 skakač F3, možda. Sviđa mi se to. Skakač G1 skakač F3. Jednostavno da prepakujem svoje figure. Pa naravno, prijatelju. Naravno, prijatelju moji, da smo se to složili. Naravno, prijatelju moji, da smo se to složili. Čekaj prvo A3, da mu ne dozvolim skakač B4. Ovdje me H3 ne visim. Dobro. Dobro, ovdje sam možda malo slabiji. Možda. Dobro, tu si idem skakač F3. Kad pojede, pomerim se to P1. Možda mogu da držim vodu, što kaže naš narod. Dobro, dama F1, sa idejom top E1 da promenim celu tablu, ako mi dozvoliš, naravno. Naravno, prijatelju, top E1 da ću promeniti celu tablu. Da vidimo kako dišeš za početak. Za početak mi ideja da promenim celu tablu. Iako mogu da remiziram, evo ponudit ću mu remi čoveku. Ponudit ću mu remi čoveku. Možda čovjek pristane? Možda. Meni ideja top E1, naravno. Da što više figura promjeni. Samo kaži. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži. Good game, sir. Remi, partija. Dobro, idemo dalje. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Belima. Dobro, E4. E sad, rekao sam D6. Više neću da igram skakač F6, niti D6. Dobro, pirc. Dobro, G6 i D1 LG7. Dobro, igramo mnogo puta rokada s idejom C5 možda. C5, na D5, A6, B5, to smo se složili, ako pojede dama A5, izuzetno jedna oštra linija, igramo mnogo puta, analizirano mnogo puta, E5. Možda skakaš D7 i na E6 ili skakač E8, onda će pojede na C5. Možda skakač G4 također. Također skakač G4, možda mogu da odigram skakač G4, skakač G5, onda će pojedem, ako pojede tu, pojedem ovdje. Možda skakač G4, sviđa mi se skakač G4. Oštra linija,
Izvinite, mora popim malo vode. Što imate od sokova? Pivom, mnogo oštrelnija. E sad možda pojesti ovdje. Možda pojesti, skakaš D4. Definitivno pojesti tu. Ako pojede tu, pojedem ovdje. Ili ne, hoću tu pa skakač F5. Da se prepakujem. Da kažemo, zanimljiva pozicija. Dobro. Čime pojesti? Ajde pojedemo ovako. Dobro, to moram da uzmem. I skakač C6. Da kažemo, beli možda malo prijatnije. Da kažemo, beli malo prijatnije. Malo prijatniji beli ovdje. Skakač D4, visi cela tabla. Lovac F5, visi na C2. I onda imam skakač D4, a? Onda mogu skakač D4. Ovo je na E5. Je klimav, za sve pare klimav. Za sve pare, prijatelju, ovo je klimav. Za sve pare ovo je klimav, pazi. Kako da ga ja iskoristim to, da osvojim to? Kako osvojiti tu tačku? Definitivno je lovac F5, visi tu. Visi tu. Definitivno lovac F5. E, to tako je. Moraš da se grčiš, prijatelju. Tako je, grči se, prijatelju moj. Grči se. Dobro, ja sad da vidimo šta dalje da igram. Kako da ga napadnem ovde još jednom, što se kaže. Još jednom da ga napadnem, što se kaže. Pa dobro, možda... Možda, zanimljivo. Dobro mi stoje figure, definitivno mi dobro stoje figure. Gdje mu je? Možda skakač A5, možda skakač B4. Možda skakač B4, sviđa mi se skakač B4. Visi tu. Visi tu i to ozbiljno tu visi. Da vidimo kako će čovjek da se prepakuje. Da vidimo šta čovjek će... E, top C1 smo se složili, preti A3. Dobro, to je manje više bilo iznuđeno, što se kaže, ali tako? E, sad je problem šta ja da igram ovdje. Ja sam sve svoje figure maksimalno aktivirao, što se kaže. Skakač G5 mu je pretnja. Nije mu pretnja. Dobro. Možda tu, pa visi tu. Možda. I definitivno ovdje će da visi cela tabla, pazi. Pazi, definitivno će, prijatelju moj, ovdje da visi cela tabla. Samo da ja iskoristim kako. Kako, kako, da li postoji neko rješenje u ovoj poziciji da se prepakujem, što se kaže. Možda skakač A6, ne skakač D5. Možda ili A6, pojede. Možda, i definitivno mi dobro stoje figure. Sad je samo fazan kako da se prepakujem. Ako stignem da se prepakujem, stajaću dobro ovdje, pazi. Skakač D5 mu ideja da visiću na E7 onda. Tu, ne skakač G5, nema je tu. Mogu da se vratim, je lako, to nije problem. To nije problem. Dobro, visi na C5. Na skakač D5, možda mogu kralj F8. Možda mogu kralj F8 da odigram. Možda. Također možda top D7. Također top D7. Možda top D7 mogu. Top D7, top D8. Da se prepakujem u nekim pozicijama. Što se kaže. Dobro. E sada. Čak i E6 dolazi u obzir. Ali ima tu da me zeza. Čak i E6 dolazi u obzir. Također E6 bi možda mogao da odigram. Također. Također E6. Također E6 bi možda mogo da igram ili top D7. Možda top D7. Mi se sviđa, mi se top D7. Ideja je skakati C5, naravno. Šta će onda igrati? Šta je video zemljak? E6 pojedem. Dobro, top D7 branim tu, pretim skakati C5. U nekim pozicijama, naravno. Da vidimo što će čovjek da igrati. Da vidimo što će čovjek da igrati. Pretim također L6 ili L4 da razvučem pitu. Zanimljiva pozicija za igru. Priznajem, zanimljiva pozicija za igru. Pretim skakač C5 za početak. L4, L6. Dobro.
LE6, možda LC6, možda LE4. Možda skakač C5 pojesti odmah. Što da ne pojedim skakač C5 odmah, sviđa mi se. Na skakač F5, skakač F5, dobro. Zanimljiva pozicija. Izuzetno zanimljiva pozicija. LE4. LE4, s idejom skakač F5. Možda. Možda E6. Takođe E6 mi se sviđa u nekim pozicijama. Takođe E6 mi se sviđa u nekim pozicijama. Možda LE6. Takođe LE6 mi se sviđa u nekim... Ću da proverim pa da stanem skakače na E6. Zanimljiva pozicija, pazi. Čekaj, stani, stani! Čekaj malo da protrljam, što se kaže. Čekaj, stani, prijatelju, malo da protrljam, što se kaže. U nekim pozicijama treba protrljati, to dobro protrljati. Dobro, stanem na gomilu, što se kaže. Ja ću, prijatelju moj, da stanem na gomilu, ti vidiš šta ćeš. Ja sam se, prijatelju moj, lopate rešio. Dobro, G4 smo se složili. G4 smo se složili. Kako nastaviti ovu poziciju? Malo problem, možda pojesti, pojesti, pojesti. Pojesti, pojedem na B3, iskakač E6. Možda pojesti tu, definitivno pojesti tu. Sviđa mi se pozicija. Iskakač, definitivno skakač E6, dobro, drži vodu. Taj će možda da bude visi baba u nekim pozicijama, pazi šta ti kažem. U nekim pozicijama može opasno da zavisi taj, pazi. Ako se pomeri, F6, možda F6 mogu da odigram. Nisam siguran, ali mislim F6 skakač F7, držim vodu. Kako da napadnem ovog? Da li nekako mogu da ga napadnem? Pre slab. Joj, ne mogu da uđem u igru. Znači, ajde F6. Sviđa mi se F6, mi se sviđa. Pojedem, pojede F, pojedem. I skakač F7, da prepakujem svoje figure. Naravno, da vidimo. Neke pozicije. Ali dobro, ima malo slabije vreme. Ali dobro, eto. Ima malo slabije vreme, ali dobro. Ako pojede, pojedem pešakom s idejom skakač F7, dovedem naravno sve svoje figure u igru. Pa da vidimo šta, gde, kako. Mislim da je jednaka pozicija. Moje mišljenje, ali dobro, vidjet ćemo. Odigrat ćemo ovo još dosta poteza, što se kaže. Dobro, pojedem ja jednom. Dobro, iskakač F7 smo se složili. Možda sam trebao F5. Možda F5, Dene. F5 sam trebao i ostane ovaj slab na F5. E, moj Dene, F5 sam možda trebao, da. Da, sad će tu da mi skajduci i uskuci da me zeza, što se kaže. Sad će zemljak da me zeza, što se kaže. Pa dobro, vidite. Opet mogu da mu ponudim remi, opet je pozicija remi. Kako god obrneš, prijatelju moj, ova pozicija će se završiti remijem. Na skakač C7 pojedem, pojedem celu tavlu. Ideja mi je naravno kralj D7, da uvedem figuru u igru, naravno. Pa dobro, igrat ćemo još ovu partiju. Dobro, nema remija, dobro. Znači, definitivno se ova partija neće završiti sa remijem. Dobro, A6. Imaš crnog lovca, stavim na belo. Dobro. Definitivno, prijatelj moj, ova partija se neće završiti remijem. Dobro. Onda ćemo da igramo 200 poteza, prijatelju. Prijatelju moj, onda ćemo ti i ja da igramo 200 poteza. Možda F5, možda SD6. Sviđa mi se SD6. Možda F5. Možda F5. Možda SD6. Uvedi Dene figuru igru. Znaš kako se kaže? Uvedi Dene figuru igru. Pa dobro. Nećeš remi, nećeš. Onda ćemo da igramo 200 poteza, prijatelju. Budi siguran na to. Čekaj da prostrljam. Čekaj! E sad možda igram. Morao sam da protrljam pre upotrebe, pa da vidimo. Znači, ideja ti je tamo, ideja ti je vamo, ideja ti je gore, ideja ti je dole. Tu malo ću da ti iznudim ovog. Neću da se menjam. Hoću šah, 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 malo da te jurim. Ako mi dozvoliš da te jurim malo. Malo ću da te jurim, prijatelju. Malo. Pojesti, pojesti, kralj je 6. Možda. Jedna ideja. Da pojedem, pojedem i kralj je 6. Možda tu, pa šah tamo. Pa ti ćeš tamo, pa ovamo, pa drži vamo, pa prži onamo.
Samo da vidim kako da se prepakujem, što kaže naš narod. Samo da vidim, prijatelji moji, kako da se prepakujem. Ajde, idemo levo, ajde, neću da se menjam. Ne, ne, nikako neću da se menjam. Nikako, prijatelji moji, neću da se menjam. Hoću da ti iznudim malo ove pešake ka meni da krenu, što se kaže. Da imam kako ćeš igraš ovu poziciju. Zanima me. Dobro. E, sad sam iznudio, sad se vratim. Sad već poveću da pojedem možda i F5. Možda F5, pa da vidimo neke pozicije. Ovo će se igrati još 200 poteza, prijatelju. Čekaj, stani, gde ćeš i tako bližu šire, dalje, gore, dole. Naravno, imaš pravo da igraš. Naravno, prijatelji moji, da imaš pravo da igraš. Definitivno F5. Definitivno F5. Hojde F5. Sviđa mi se potez F5. Čekaj. Prijatelju, a si ti predao ovu partiju ili nisi? Mislim da jesi. LD4, LD4 ili skakaš D4. Pojedem i kad pojedeš, skakač F5 je sa šahom i predaš odmajte. Kraj partije. Good game, sir. Good game, sir. Čovjek nije video štos, što se kaže, skakač F5 makaze i figura više. Na F6 vratim skakač F5, telef 8, čista figura više. Čovjek je prevideo čistu figuru. Dobro, šah, prijatelju. Dobro, prijatelju moji, zašto igramo ovo dalje da mi je znati? Zašto, prijatelju moji, igramo ovo dalje da mi je znati? Znači, hoćeš da igraš dalje, igraj. Igraj, mala, ne stidi se, pomračina ne vidi se. Igraj, mala, ti, ja ću te u pozorište voditi. Pa dobro, prijatelju, zašto igraš ovo dalje, da mi je znati? Ali dobro, imaš pravo. Imaš pravo, prijatelju, da igraš. To niko ne može ti zabrani. Imaš pravo da igraš. Ali dobro, good game, sir, good game, sir. Dobra partija, gospodine, dobra partija. Dobra partija, gospodine. Dobra partija, gospodine. Previdjeli ste čistu figuru, gospodine. Na D4. Dobro, idemo dalje. 20:5, trenutni je rezultat. Idemo, Srbija, idemo. Molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD i tako dalje, i tako dalje. Zavaljenac, dobroveče, Ćelavi, Deki, dobroveče, Dovla, Dagrejat, G4 će da napadne, Desi, Zemljače, dobroveče, Miloš Matić, šah, i tako dalje, i tako dalje. Dobroveče svima, izvinite, igrao sam, nisam stigao da vidim o čemu se radi, koliko ti dugo trebalo da stigneš tu gde si. Jovan, 112, dosta dugo, gospodine, ceo život sam u šahu, 24-7, hvala puno, jako nema podršci, svaki dan sam gledao, analizirao, radio, da bi naučio neke stvari, nikad nisam imao trenera, pitali ste me, nikad nisam imao trenera, sve sam sam, uči, izvini, gledaj, igraj, analiziraj, i to je to, i tako u krug, ceo život. Znači, nemojte mi zameriti, molim vas, hvala puno, ljudi moji dobri, na podršci. Hvala vam puno na svemu. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Gde su mi drugari? Drugari, ima tu nekog, šta se dešava i tako dalje i tako dalje. Šta ima novo? Nadam se da ste dobro. Molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD. Ako vam treba trener šaha, priprema za partiju, analiza partije i tako dalje i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasfd.net@hotmail.com. Hvala ti, domaćine, hvala ti do neba, domaćine, na podršci, hvala ti do neba, domaćine, na svemu. Znači, vidiš, kad god mogu, kako god mogu, dajem sve od sebe, borim se iz petnih žila da drži. Je li gotovo za večeras? Da li je gotovo, domaćine, za večeras? Samo me to zanima, ili je ostala još neka partija da se igra i tako dalje i tako dalje. Hvala tebi za još jedan stream. Nema na čemu, gospodine, hvala vama. Ja sam tu za početak da promovišem sebe, druga stvar, promovišem svoju zemlju. 25 tabli se igra još, ima još, dobro, dobro. Znači, ovdje sam da bi promovišao sebe i naravno i zemlju iz koje dolazim. Naravno. Welcome to Srbija. Opet jedan i po za taseva, prvu da remi, onda drugu dobijete. Pa malo drži, prži, malo gore, malo dole, da, malo levo, malo desno, malo gore, malo dole. Hej, pozdrav za Lepomira, hej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, brate. I nemoj da prelađeš na levu, samo desne strane.
I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. I nosi me, vodi me, čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi. Čekaj da vidimo, Fide Živković, da li ga znam? Možda ga znam, možda ga znam, možda ga ne znam, ima mnogo ovih Živkovića. Ivan Živković, ne znam ovog lika, upoznaćemo ga, upoznaćemo ga. Čekaj da vidimo, Todorović Miloš igra sa Pop Zokom, ove igra sa ovim, ove igra, a u sunce ti poljem, gledajte, dobio, čekaj, stavim da vidimo, a u Britaniji desno, pesma kaže, gospodine, ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Izvinite, molim vas, ko vozi kojom stranom, to je njegov problem, nije moj, jel tako? Dobro, čekaj da vidimo Fide Majstor kako igra. Igraj zemljače, welcome to stream. Todorović Miloš, welcome to stream. Pop Zoka, welcome to stream, sir. Da, ovo će se igrati. Crni totalno bolji ovdje. Da, ocena pozicije totalno bolji. Dobro, igrat ćeš još 200 poteza. Dobro, ajmo dalje da vidimo Cibarius, ne znam ko je Cibarius. Kekić 76, welcome to stream, sir. Da vidimo ko je Cibarius, možda ga znam. Ne piše ko je, ne piše ko je. Ne piše ko je, ali bolje je 1.75. Dobar, dobit će partiju. Trebalo bi da dobije partiju. Po oceni, da kažemo, kompjutera. Da vidimo, da ima dosta nekih ljudi. Sunce ti poljubim, koji znam, koji ne znam. Čekaj da vidimo šta se ovdje radi. Welcome to stream, sir. Da vidimo kako igraju. Ovo tek počela partija, ovo će da igraju. Da kokići još 20 minuta. Minimum, ako ne i 25. Čekaj da vidimo šta se desilo. Vidimo kako... Da vidimo, dobro, dobro, skakar C3, D6, rokada, LG5, dobro, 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 sve stoji, pojedem, pojedem, skakar B6, LB3, da kažemo, beli malo bolji, LB3 ili LD3, LD3, C6, i da kažemo, jednaka pozicija, igrat će se tu još 200 poteza, sigurno još 200 poteza, dobro, sad već možda mogu LA6, možda mogu LA6 da promenim na jačeg lovca na B3. Možda. Rekao sam možda. Znači možda mogu da LA6 da promenim tvoju najjaču figuru. I C6. Da kažemo jednaka pozicija. Da kažemo jednaka pozicija. C6 smo se složili, naravno, da mu ne visi čoveku na C7. Pazi, možda D5. Možda izgleda ružno ovde D5. D5 i na C5, E5. Da maksimalno otvori celo tablo. Znači D5 i sad na primjer ako bi pojedem i skakač D4, skakač F5, kad idući uskoci bi radili, ali možda i glup potez D5. A na D5 kad pojede opet E5 mogu, opet E5 i kad pojede skakač F5. Da kažemo, možda je beli malo bolji. Ocena pozicije po kompjuteru beli malo bolji. Ali dobro, da vidimo šta će se desiti što se kaže. Da vidimo šta će se desiti što se kaže prepodne, popodne. Ali dobro, ovo ću se igrati još mnogo poteza, nemojte mi zameriti. Trenutni rezultat 26,5 prema 7,5 za Srbiju. Da, da, pa dobro, svaka čast. Svaka čast. Izgleda, znači, definitivno će Srbija, da kažem, pobediti. Pobedila je na 1 plus 1 vremenska kontrola, 5 plus 2 vremenska kontrola i sigurno će pobediti na vremenskoj kontroli 10 plus 2 zbog više prijavljenih ljudi za početak, što se kaže. Za početak, što se kaže. Nadam se da će sljedeći put biti više ljudi i s jedne i s druge strane, da to bude baš, što se kaže, meč. Da, baš da bude meč. Nadamo se da će da bude finale svjetske ligi u subotu 22. maja od 20:30 protiv Češke Republike. Znači, ponavljam, očekujemo preko 100 tabli za sva tri meča tad. Znači, ponavljam, finale svjetske lige u subotu 22. maja od 8:30 uveče protiv Češke Republike. Očekujemo preko 100 tabli za sva tri meča. Domaćine, na koliko vremena se igra isto, 1 plus 1, 5 plus 2, 10 plus 2 ili, mislim da je to ono standardno neko, da kažemo, vremenska kontrola, 1 plus 1, da, sve isto, izvini molim te, izvini molim te, izvini, sve super, kako se zove, znači, da, znači 1 plus 1,
5 plus 2 i 10 plus 2, da, izveni, samo sam pitao, izveni, malim ti. Dobro, znači, evo, otvoren poziv, javni poziv svima, 22. maj od 8:30 uveče, finale svetske lige protiv Češke republike. Pozivam vas svi da dođete, ako budete mogli, na chess.com, da uđete u Srbija tim, da pomognemo Srbiji protiv, jer preko 100 tabli po ekipi, odnosno preko 200, znači 100 tabli, znači u ekipi, 100 tabli naših i 100 tabli njihovih, to je 200 ukupno, to je 200 ukupno, koliko sam ja razumeo, ako nisam pogrešio, jeli domaćine, 100 tabli naših i 100 njihovih, ali tako? Izvinite. Da. Znači, bit će izuzetno velika gužva, bit će izuzetno jak turnir ako bude 100 protiv 100 ljudi. Prošli put smo izgubili njih Rapid na 104 table. Uf, bit će ekstra. Znači, bit će izuzetno težak meč. Izuzetno težak meč će da bude na 100 tabli, sunce tipa. Kaže, prošli put smo izgubili od njih Rapid. Reci mi samo jednu stvar, nisam te pitao, domaćine, kako se boduje ovo? Da li je bitan Cugir, da li je bitan Blitz, bitan Rapid ili sve se boduje posebno? Da li se sve boduje posebno ili je nešto, da kažem, vrednije, nešto je, nije, ili svaka disciplina je posebna za sebe? Svaki meč se boduje isto. To moramo da naglasimo. To moramo da naglasimo. Znači, svaki meč je bitan. Svaka partija, da, i sabira se za istu tabelu. Da, da, jasno. Pivo. Jasno, jasno, jasno. Razumem te, odlično te razumem. Znači, i ona partija na 1 plus 1, prva, i ona stota je ista bitna. Takođe, 5 plus 2, prva partija, i ona stota partija je isto. Za osvajanje titule treba nam da pobedimo bar dva meča Češku. Bar dva meča Češku da pobedimo. A čekaj, zar nismo jednom osvojili titulu, sad je branimo. Napada, a napadamo pobedu u sva tri meča. Naravno, to smo se složili. Da trebamo da napadnemo u sva tri meča, da napadnemo, naravno. Naravno, gospodine, to je to. Reci mi, da li mogu polako da ovo zatvaram, jel ima još partija, domaćine? Mislim da smo dobili meč, da je ovo, da kažemo, više formalno samo rezultat na koji će na kraju da se završi. Ima još neka partija da se igra. Pobedili smo meč, ali ima još partija. Da, da, vidim da smo pobedili meč. 28.5 prema 10.5. Evo, kao što vidite ovde, sve piše lepo. Da, da, ima još partija. Da, zato sad nije bitan previše. Ali dobro, ljudi igraju zbog rejtinga, ljudi igraju... Jednostavno, ljudi igraju za sebe, što se kaže, eti. Ljudi igraju za sebe, što se kaže, hoće da maksimalno da se bore, što da ne, tako i treba, vrti. Nije bitan rejting, bitan je da igraš što više partija, drži, prži, gore, dole i tako dalje. Igri sad malo za svoju dušu, to smo se složili. Svako treba da igra za svoju dušu, da maksimalno da se bori i sa ove i sa one strane table, naravno, tako i treba. Znači, sad pošto, da kažeš, Srbiji ništa ne znači, sad ljudi igraju za sebe, igraju za svoj rating, prosto za svoju dušu igraju. Zato su i došli na sajt da bi igrali, naravno, tako i treba. Uvek treba da se igra i to u što više da se igra. Znači, jeli, mogu da izađem odavde, nije problem. Ili ti trebam još nešto, domaćine, ako imaš neku tabelu ili nešto da izbacim, a znaš, nije problem. Čik, čik. Evo stiže tabela, dobro, daj mi tabelu, da izbacim tabelu, da se vidi, ljudi, šta se radi, kad se radi, zašto se radi, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Evo sad će domaćin, inače admin, moderator Srbija Čes tima, da nam pusti tabelu. Evo, čovjek je pustio tabelu. Evo tabela. Reci mi, domaćine, da pustim dole, pustim gore, gde smo mi, koji smo mi, i tako dalje, i tako dalje. Znači, sledeći meč je protiv Češke, ili tako? Evo, mi smo Srbija tim, Češka, Bosna i tim Peroa. To je to, prvi za sada. Za sada smo prvi. A reci mi,
ovo, znači, bit će ovde gužva. Znači, česti su nam kandidati, još neko, Kazahstanci, Filipinci ili ne? Ovo, vidimo ova tri polja prazna. O čemu se to radi? Imamo sa Češkom, sa Filipinima i sa Kazahstancima, ali tako? Nema više, oni su otpali. Pa kako otpali sunce ti bolje? Kako otpali sunce ti bolje? Kako otpali, jeti? Dobro, a Česi i posle toga, ko je sledeći? Diskvalifikacija. Metla, zemljače, metla, sine, metla, sistem. Reci mi, posle Češke, pardon, ja se izvinjam, samo Češka. Znači, nju moramo da dobijemo, tako? Znači, Češka i kraj, i onda sve iz početka, ali tako? I onda vrti iz početka. Čekaj, Srbija je jednom bila šampion sveta, Evrope, ili već čega? Mislim da je bila jednom, ili dva puta. Vrti. Da, i onda vrti u krug, brate, i onda vrti u krug. Shvatio sam. I onda vrti u krug, vrti, vrti, levo, desno, i onda iz početka igramo s ovima, s onima, pa s onima. Tri puta smo bili šampioni sveta u Rapidu. Svaka čast. A, dobra, u Blicu, u Buletu. Po tabeli ispada da smo prvi meč protiv Češke treba... Da, da, trebalo bi da dobijemo, da. Trebalo bi da dobijemo Češku i to je to, brate. Trebali bi da dobijemo Češku i to je to. Znači, javni poziv, ljudi, što većem broju dođite protiv Češke, treba će nam i to je to, brati. Znači, treba će nam i to je to, brati. Po tabeli ispada da smo samo jedan meč protiv Češke treba da dobijemo, brati. 25-19, da, da, da. Po tabeli, da samo je, a sad ove se donosimo Evropsku ligu kombinacije, a napadamo Svetsku ligu za prve titule, jedan dobijemo, a dve izgubimo i opet smo prvi, jel tako? Domaćine, da li je tako ako jedan meč dobijemo, dva boda vredi u play-offu? Dobro, samo da znam. Michael Jordan je pustio sliku neku, dobro, i čovjek je napravio kao neki mozaik. Welcome to stream, sir. Please subscribe my YouTube channel, DTCS or Twitch, TASFD. Please share. Thank you very much for all. Dobro, znači, moramo da dobijemo. Moramo da dobijemo onda sva tri meča i to je to, brate. Prosto, i na minut, i na pet, i na deset. I blic, i bulet, i rapid, znači sve mora se dobije. Ako dobijemo samo jedan meč, to je 2-14, sutra igri protiv Perua, bit će 25-25 pred poslednje kolo, sigurno. I onda možda visimo ko luster. Da, to si u pravu. Ne treba se kockati, nego igrati na sigurno. Svaka partija, svaki meč je posebno za sebe i to je to. Da, to si u pravu. Da, da, to si u pravu, to si u pravu, to si u pravu, da. To si u pravu. Da, ok, dve dobijemo, da. Lepotica grada, dobro večer, druže, poštovanje, kako si, što radiš? Dobro došao na stream. Nema te da se vrati u Novom Sadu, u Novom Sadu. Ostani kraj mene. Dobro, znači, ništa sledeća, da kažemo... Za dve nedelje, da kažemo, za dve nedelje, čekamo, da kažemo, Češku, 31,5 prema 10,5, ali ima još partije, ima još, koliko hoćeš partije, tu se još igra, tu se još igra, plus 5, šta je ovo, plus 5, siđem dole i pojedem ovde i to je to, i isteram pešaka više, dobro, ova partija, šta radi ovaj naš drugar? Drži, prži, drži, prži, još 200 poteza će ovo da se igrati. Ovo će da se još 200 poteza igra, da vidimo da li ima još nekog. Ovo je dobio, ovo je dobio, ovo je dobio, ovde se igra još. Ajde, ispratimo ovu partiju, da vidimo šta se dešava. Kažemo, beli malo bolji, ali 5, 33, 6, 28, ili igraće se ovde još dosta. Ajde, ispratimo ljude, treba ispratiti, naravno, pogledati sve, da vidimo šta ljudi igraju, kako ljudi igraju, itd., itd. Zašto? Nas Cibarije se GM Nenad bolje zna ko je igrač. Cibarije se GM Nenad bolje zna ko je igrač. Pa dobro, ne treba otkrivati identitet čoveka ako čovek nije napisao sam, ali tako? Ako čovek nije napisao sam, ne treba otkrivati ko je. Znači, lepo piše, da, da, da.
Znači ja ne znam, s jedne strane to si pravo, s druge strane zašto kriješ? Nek svi vide da imaš titulu, da piše tvoje ime i prezime, da se zna ko si. Bar neko moje mišljenje, možda grešim, nemoj da mi zameriš. Ali znamo da je velemajstor. Pozdrav za velemajstora, pozdrav za velemajstora. Ali ja samo kažem moje mišljenje, da se ja pitam, ja bih tražio da svako stavi titulu svoju, nebitno ime i prezime, ali titulu svoju obavezno da stavi. Mislim da je to ljudski, da li šta, ipak šah, zašto ne staviti titulu, to, a dobro, imaš, ljudi imaju prava da rade šta god hoće, ali tako. Samo kažem po meni, ja bih tražio da svako kojim ne snalaze se svi da prijave. Da, ali može da ti pomogne drugar, prijatelj, prijateljica, otko znam, ne znam. Moje mišljenje je da bi to svima trebalo da piše ispred akaunta. Pogotovo stari igrači. Da, ima i toga što kažeš. Da, ima i toga što kažeš, da, i to si upravo. Ali dobro, opet treba ljudi da se prijave, da im se pomogne da se prijave, da odigraju i tako dalje i tako dalje. Titula treba da pomogne ako imam problema, ali ne stižemo sve. Naravno, to smo se složili. Da treba da se pomogne ljudima šta, gde, kako, koliko i tako dalje i tako dalje. Ako može, koliko može, zašto može. Deki u GM za bullet da se stavi. Da, ponovno, GM za bullet minimum. I da se stavi tamo za blitz. Tu sam bar inter sigurno za blitz. Sigurno sam barem inter za blitz. Imao sam 2700, sam imao na 3 minuta. I tako dalje i tako dalje. Znači to, molim vas. Super GM, ne treba mi, hvala puno, ja sam samo običan čovjek, ne treba mi titula, nadam se da ću samo osvojiti tu titulu i to je to. Nadam se da ću samo osvojiti tu titulu jednog dana. Ko zna, možda i ove godine, ako zapnem, odigram jedno, pardon, jedno 20 turnira za 7-8 meseci ako budem odigrao, možda i ove godine, deki treba legenda da stavi. Da, brate, da, i to što kažeš. Samo da se stavi DR, ništa više. Ništa više. Znači samo ispred mog imena i prezimena da se stavi DR. To će svi da znaju, brate. To će svi da znaju šta znači DR, brate. Ništa više, brate. Ništa više. Čekaj, stani, moram da uzmem ovaj jedan. Dobar je kiwi, sunce ti boljubi. Mnogo dobar kiwi. Vuci zemljače, igre zemljače. Kaže, gospodine, vi ste velemajstor u šahu. Da, ali ja sam doktor za šah, gospodine, doktor, što sam više puta i dokazao protiv intermajstora, velemajstora. Sutra će Hikaru DT da stavi umjesto GM. Da. Pa dobro, čovjek igra neke svoje igre i to je to. Sutra će Hikaru da stavi DT umjesto GM. Pa da, to si bravo. To si bravo što kažeš. Kaže da je beli totalno bolje ovdje. Plus 3.40. Dobro, pojedem. I dam na D2. Gdje će se skakač? Dam na D2. Puču skakač. Na B5. Top C5. I opet visi skakač. Da, i opet visi skakač. Da, dam na D2 i visi skakač. I top C5. Jedino. Pretim dam na A2 da uzmem čistu figuru. To je to, good game, sir. Dobra partija, gospodine. Dobra partija. Dobro, idemo dalje da vidimo šta se dešava. Da vidimo ovdje šta se dešava. Dobro, beli je pobedio. Bravo, da imače svakati čast. Good game, idemo dalje. Da vidimo, Filip je završio, Beljavski. Da vidimo ovdje se kokaju kokice. Ovdje se igra da je ovdje crni totalno dobijen. Sad je beli bolji, šta se ovdje desilo? Sunce ti poljubim, šta se ovdje desilo? Sunce ti poljubim. Pojedem i kaže da je beli bolji. 2-4. Dobro. Čekaj, top D8 i D3. Ovo može mnogo brzo da bude pretnje. Da, top D8 i D3. Uvijek ide u završnicima top iza pešaka. Naravno, to smo se složili. Stani malo ti. Ja ću te na kokice voditi. Kokice. Navali narode. I D3, ode ovaj, sunce ti poljubim. Ode ovaj, jete. Ali ima, dobro, i D2. Ima skakač D1, da vrati ručno. To je to koliko mi svi ide, pa je su tako, Beljavski.
Dobro, ajde da gledamo i te dve partije, što se kaže, da ispoštujemo i te ljude, naši su ljudi i s ove i s one strane, naravno, Drine, to je sve naši ljudi, da ih ispoštujemo maksimalno i to je to. Da vidimo šta se dešava, što se kaže, i to bar malo vremena da ispoštujemo. Dobro, F4, jednaka pozicija. Jednaka pozicija. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ne smijem D2 da odigram. Ne smijem D2, imam skakač D1 da držim vodu, dobro. Ali šta onda? Dobro. Ne smijem F5, ima LG5. Visi na F4. Visi na F4. Kako ti, prijatelju, držiš na F4? Kako držiš ti na F4? Na SD5, D2. Na F5, LG5. Kako držiš ti? F5, LG5, skakač D1, pojedeš, top D5, top D5, skakač D5, D2, dobro, top D5, top D5, skakač D5, D2, skakač E3, lovac, D6 i lovac F4, dobro, mora skakač D5, jedino, D2, jedino je D2, i ne skakač E3, šta radiš, prijatelju? Pa valjda D2 i LD6, jednaka pozicija. E sad ćete priđe, kralj D3, kraj partije. Dobro, skakač F4 i to je tablati. Prevido čovjek celo tablati. Što nisi D2 i na skakač E3, LD6, pojedeš lovac F4, LG5 i partija bi se igrala dalje. Ali dobro, čovjek je prevideo, dobro, nema veze, tere vozi dalje. Nema Cibarius i to je završeno. Domaćine, ali sve gotovo, samo mi to reci. Ili ima još neko da igrajete? Da, Srbija tima je pobedila 35,5 prema 14,5. Svaka čast. Svaka čast. Svaka čast. Sad jeste, to je kraj. Večera smo igrali na chess.com za Srbija tim protiv tim iz Bosne i Hercegovine. Srbija tim je pobedila, svaka čast ljudi i za tablom i oko table. Bile su tri vremenske kontrole, 1+1, 5+2 i 10+2. Svaka čast, svaka čast. Dobro je, još jedno, welcome to Srbija, prijatno opušteno večer, kao što uvijek bilo, kao što ću uvijek da bude na ovom streamu. Naravno, molim vas da pratite me na YouTube DTChess, na Twitchu TaserD, ako vam treba trenaš, šaha, priprema za partiju, analiza partije itd. itd. Slobodno me preporučite i kontaktirajte, pardon, na tasedenet.hotmail.com. Molim vas, zapratite naše drugare Chess Donja Crta Lions na Twitchu, ScaredLion94 na Twitchu, Jako Neon na Twitchu, Mysterious Crusher na Twitchu i Laufer na YouTubeu. Ovom prilikom sve moje drugare pozdravljam, pa se čujemo, pa se vidimo. Svako dobro vam želim svima. You are amazing. Thank you very much, Holtz, Hacker, Trines. Welcome to stream, sir. Please subscribe my YouTube channel, DTChess, or Twitch.tsd. Thank you very much for all. Vidimo se, svako dobro vam želim. Laka noć. Buy new micro. Micro is my new. Believe me, sir, my microphone is very good. Sir, thank you very much for all. Vidimo se sutra, prijatno, laka noć svima, svako dobro vam želim. Ej, zemljače za volanom, samo te desnom stranom.